Pitanje koje sam dobio od vas glasi: da li može nešto o našem karakteru i kako održavati čvrstu zajednicu sa Hristom? Postoji jedan tekst u Svetom pismu koji mnogo volim i koji bi svaki hrišćanin trebalo da uzme veoma ozbiljno. Čitamo zajedno. A u ove posljednje dane govori nam preko svog sina. Sveto pismo nam kaže da je Hristos kanal blagoslova između Boga i čoveka. Taj večni princip božanskog izvora i kanala definiše odnos, hijerarhiju i funkcije oca i njegovog sina. Zašto je za nas sve ovo važno? Pa zato što se na ovom principu zasniva njihovo celokupno delovanje i plan spasenja grešnika, koji je u svojoj suštini usmeren na vraćanje čoveka u prvobitno stanje i zajednicu sa Tvorcem. Pokušat ćemo jednostavnim jezikom da pokažemo šta to znači praktično, kako održati svoju ličnu zajednicu sa Hristom i koliko je važno svakodnevno raditi na svom karakteru. Prvo od čega polazimo jeste vera. Vera podrazumeva ne samo deklarativno prihvatanje nečega ili nekoga, već i život poslušnosti u skladu sa principima opisanim u Bibliji. Vera u Isusa Hrista je jedini smisao čovekovog života. Zašto? Pogledajmo dva biblijska teksta. Jer nema drugog imena pod nebom kojim bi se mi ljudi mogli spasiti osim imena Isusa Hrista. Ja sam put, istina i život. Niko ne može doći ocu osim kroz mene. Kada su ljudi pogrešili, prekinuta je životodavna zajednica između Tvorca i čoveka. Posljedica neposlušnosti i sumnje u ono što Bog kaže bila je smrt. Čovek koji je sada bio rob grehu nije više mogao da se nalazi u prisutnosti svetog Boga. Da bi spasio čoveka, vratio mu nadu i dao mogućnost da ponovo stupi u zajednicu sa Tvorcem, na scenu stupa Hristos, Sin Boži, jedina veza, jedini način da se grešnik poveže ponovo sa Bogom. Kako izgleda živeti praktično sa Hristom? Kako održati to važno zajedništvo? Ovdje želim da upotrebimo jedan biblijski termin, a to je posvećenje. Šta znači biti nekome posvećen? To znači da je taj neko vaša prva i posljednja misao. To znači da o njemu neprestano razmišljate. Želite da mu udovoljite i ne želite da ga ožalostite. Želite da budete slični njemu, ništa drugo vam nije na prvom mestu. I što više budete proučavali o Hristovom životu, to će se više u vama rađati želja da se menjate. Rođen sam u hrišćanskoj porodici, odrastao u hrišćanskoj sredini i dobar deo svog života proveo kao pastor služeći u crkvi, propovedajući o Hristu. Međutim, u to vreme moje propovedanje i moj život se nisu baš poklapali. Zašto? Jednostavno zato što sam smatrao da je informacija dovoljna za spasenje. Znao sam šta treba da radim, šta treba da postignem i donekle sam u tome uspevao. Međutim, sve što čovjek radi u svojoj sili kratkog je veka. Spoljašnja poslušnost je bila tu, ali stvarne promjene u mom životu nije bilo. I to me je mučilo godinama. Pavle iz tih dana je znao da bude buntovan, nervozan, grub, nestrpljiv, prek. Sada kada pogledam unazad, vidim kako je Bog bio veoma strpljiv prema meni. Mogao bih da izdvojim tri ključna momenta u mom životu koja su me usmerila na dobar put. Prvi taj bitan trenutak desio se pre skoro 24 godine. U mojoj porodici desile su se neke stvari sa kojima nisam tada mogao da se pomirim. Do tada primeran i uzoran mladić postao je buntovan do te mere da je morao da napusti teološku školu i da malo razmisli o svojoj budućnosti. Tada sam odlučio ne samo da napustim školovanje, već i samog Boga. Prijavio sam se za vojsku i otišao.
Kada sam stigao u kasarnu, u putnoj torbi našao sam svoju Bibliju. Majka je stavila, a ja sam bio jako besan. Nisam želeo ništa sa Bogom. Moram da kažem da Boga nisam ni poznavao. Od uvek je bio misterija za mene i rešio sam da sa tim stvarima prekinem. Međutim, taj Bog, koga ću upoznati godinama kasnije, nije me napustio. Već prvog dana starešine u kasarni gdje sam služio tražile su od mene da svakoga dana sa njima čitam Bibliju i da se molim sa njima. Nisam to želeo, onaj bunt u meni me je terao da kipim od besa zbog toga, ali sam ipak sa starešinama čitao Bibliju i molio se sa njima. Njima je to značilo, meni ne. Za mene je to bilo nešto novo jer nikada nisam bio tako daleko od Boga. Nakon 3 meseca dobio sam prekomandu na Kosovo. Mislio sam tamo ću bar moći da zaboravim na Boga i da se otkačim od svega toga. Prvoga dana stavljen sam na stražu. Prošla je ponoć i grupa ljudi koje nisam mogao da vidim pokušala je da upadnu u naš logor koji se nalazio na jednom malom brdu. Šlem, pancir, oružje, ništa nije moglo da zaustavi strah koji sam tada osetio. Mislio sam da će srce da probije onaj pancir. Tada sam samo rekao, Bože, pomozi. U tom trenutku u mislima sam čuo reči. Padaće pored tebe hiljade, tebi sa desne strane, ali se tebe neće dotaći. Nisam znao odakle su ovi tekstovi, ali nije mi ni bilo važno u tom trenutku. Ono što je bilo važno jeste da sam osetio neverovatan mir. Srce se umirilo i cela situacija se smirila. Po završetku smene, brzo sam otišao u svoju zemunicu, potražio svoje stvari i iskopao onu svoju malu Bibliju i počeo pod svetlom lampe da tražim tekst koji sam čuo te noći. Ispostavilo se da sam u tom rovu u kome sam se nalazio izgovorio psalam 91 koji nikada nisam učio na pamet, niti sam ga nešto posebno primećivao ranije. Ovo je bio prvi ključni trenutak u mom životu. Odlučio sam da ipak ostanem uz Boga, iako ga još uvek nisam poznavao. Kako su godine prolazile, opet sam došao u situaciju gde sam neprimetno izgubio kompas i moje ispovedanje vere je postalo bezlično. Nema ništa strašnije nego kada ljudima govorite o Bogu, a sami ga nikada niste upoznali. Tada sam shvatio da nije isto znati o Bogu i poznavati Boga. Unutrašnja borba u meni se ponovo rasplamsala. Više nisam znao šta dalje i kako dalje. Nisam imao nikakvu perspektivu. A onda, za moj rođendan, dobio sam priliku da posetim svoj rodni grad Sarajevo, u kome nikada nisam bio od svog rođenja. Na ulazu u Sarajevo, iz jedne krivine izleteo je autobus, udario auto ispred mene, zatim svom snagom udario u mene i zalepio me za auto granične policije koja se nalazila iza mene. U celom tom haosu moj auto se okrenuo nekoliko puta i zaustavio na jednoj steni između 2 spomenika. Uspeli su nekako da me izvuku, leva noga je bila povređena u kolenu, krvarila je toliko da sam do dolaska policije već počeo da polako gubim svest od bolova. Dok sam u policijskom autu davao izjavu, policajac me je upitao: "Da li veruješ u Boga?" Rekao sam da, ali nisam znao ko je taj Bog. A onda mi je rekao: "Na ovom mestu za nekoliko godina bilo je mnogo mrtvih. Vi ste prvi koji ste preživeli." Tada sam počeo da plačem jer sam shvatio da me je Bog tog dana sačuvao. Nakon manje hirurške intervencije, te noći od bolova nisam mogao da zaspim. Imao sam o mnogo čemu da razmišljam, a jedno od pitanja bilo je zašto mi je Bog, koga ne poznajem, dao drugu šansu. Sa tim pitanjem sam se budio i odlazio na spavanje narednih nekoliko godina. Sve do jednoga dana dok od jedne osobe kojoj sam služio kao pastor nisam dobio pitanje. Znaš li ti, Pavle, ko je Bog i ko je Hristos?
On mi je tog dana dao neke materijale i zamolio me da ih proučim. Iako sam ih uzeo, nisam imao nameru da ulazim u sve to. Bio sam već umoran od svega i skoro pa sam bio odlučio da se prepustim načinu života koji će od mene zahtevati samo da odrađujem posao. Mislio sam, čitam Bibliju, molim se, služim ljudima, trudim se da budem dobar, šta će mi više? Boga i onako ne mogu da upoznam. Međutim, te noći nisam mogao da spavam. Ostao sam budan do jutra čitajući i moleći se. I tada sam po prvi put u svom životu jasno mogao da vidim da postoji jedan Bog koji ima sina i da je njegov sin neko ko je meni toliko blizak i da verovati njemu znači jednostavno živeti kao on. Počeo sam da proučavam o tome ko je bio Hristos, kakav je njegov karakter i promene su počele da se dešavaju. Što sam više saznavao o Hristu, to sam više uviđao nedostatke u mom karakteru i rađala se svakodnevna želja za promenom. Iako sam se u tom trenutku borio sa mnogim problemima u svom ličnom životu, nikada nisam bio sretniji. Moj način života se polako menjao, moje navike su se menjale, moje ispovedanje vere se menjalo. A tada se desio i taj treći ključni moment. Na autoputu jednoga dana, vraćajući se iz Beograda, doživeo sam srčani udar. Narednih 10 dana ležao sam u bolnici. Skoro pa da nisam spavao. Pitao sam se, zar sada kada sam konačno našao odgovor nakon toliko godina da ovako završim? Imao sam u tom trenutku samo 36 godina. 7 godina kasnije još uvek sam tu. 7 godina blagoslova, slobode i hodanja sa Hristom. Shvatio sam da svojim naporom ne mogu da menjam svoje navike, niti svoj karakter. Zajednica sa Hristom se održava disciplinom koja proizilazi iz ljubavi kada čovek shvati ove tri stvari. Da je Isus Hristos dao svoj život za mene, a radi toga da bi meni dao svoj život i da na taj način živi kroz mene. Sveto pismo nas poziva da rastemo u blagodati i poznanju našeg Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. To znači neprekidni proces hodanja i druženja sa Hristom. Naš narod ima jednu jako dobru izreku. Ona kaže, s kim si, takav si. Rast u našem razumevanju i primjeni naše slobode u Hristu često je sličan dešavanjima u prirodi. Nekada, posle perioda brzog napredovanja, naiđe i period koji je malo usporen, ali ono što je važno jeste da tu ne sme biti stagnacije. U procesu u kome težimo da postanemo slični Hristu, nema prečica, već se mora biti strpljiv, uporan i disciplinovan. Kada nam Sveto pismo pokaže te oblasti života u kojima smo pogrešili, dužni smo da odgovorimo na tu svetlost tako što ćemo Bogu priznati svoj greh, žaleći iskreno zbog njega i tek posle toga ponovo nastaviti da uživamo u svom odnosu sa Gospodom u svetlosti i istini. Svoju zajednicu sa Hristom možemo održati jedino načinom života koji pokreće ljubav prema Hristu. A da biste nekoga voleli, morate ga poznavati. Vrlo je jednostavno. Kada nekoga upoznate i zavolite ga, dolazi i do promjene u vašem načinu života, u vašem načinu razmišljanja, načinu govora i načinu delovanja.